Danas završavamo asfaltiranje ulici Vojvode Mišića, ona je u principu jedna od dužih, a najfrekventnijih ulica u gradu. Ja se zahvaljujem svim sugrađanima na strpljenju da ovaj posao završimo kako treba. Bilo je nužno da se zatvori saobraćaj u određenim periodima da bi mogao posao da se uradi kako valja, da bi ova ulica što duže trajala. I mogu da kažem da odmah posle praznika nastavljamo dalje. Dakle, ide Popa Karana ulica, onda posle toga krećemo u Karađorđevu i redom prema rasporedu. Biće svi građani pravovremeno obavešteni o svim budućim potezima. Ovo je godina u kojoj ćemo da asfaltiramo. Odvojili smo dovoljno novca u budžetu. Grad Šabac će u ovoj godini, kako je planirano, novim slojem asfalta presvući 46 gradskih ulica i neke od seoskih puteva. I to prema rasporedu koji je napravilo nadležno javno preduzeće Infrastruktura. Mi smo se jako potrudili da ovaj posao bude urađen do 1. maja, prvenstveno zahvaljujući izvođačima radova Jugokopu, i evo možda je ovo prilika da im se i zahvalim, da ih pohvalim za posao koji su uspešno i brzo završili. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović pozvao je građane sa teritorije grada da počnu da razmišljaju o predlozima za neposredno izjašnjavanje u mesnim zajednicama, jer će uskoro biti pušten javni poziv. Gradska uprava će uraditi one projekte koji budu izglasani.